kako si gdje, ajmo hlače, skini gače ili možda hlače, ajde bilo šta, onda skiniš. Kreni se tati malo da te, tak. Bok tata. Karlo isto. Bok Karlo. Bok tata. Eno i mama. Biće ovo naš stan, jel da? Ko je dosadan? Ajde, Paule, ne gledaj u televizor. Skoči. Ajde se ustavim tu, na polu.